samo da pitaš, kako kod vas taj whiteness i blackness, kakve veze ljudi misle da ima sa vašim podnebljima? Pa ono što sad čitam, recimo, gdje mi je ta knjiga? Ima jedna knjiga koja je sad skoro su je objavili, ali to sam vam možda i poslala. Da, ne znam gdje mi je sad ta knjiga, ali Off-White, to je... Ja mislim da si spomenuo. Da, i to je baš eto tako, kao to su te neke... Mislim, ono što je stara priča, to je ono orientalizacija Balkana i kako Zapad orientalizuje i rasijalizuje Istočnu Evropu i Balkan. I to je stara priča. Mislim, evo sad je ovo novije, taj da se negde primećuje da postoji taj kontinuitet sa ono kolonijalnim politikama evropskim. I da su, ne znam, u tim zemljama istočnoevropskim bili neki ljudi koji su jeli ono podržavali ideju da istočnoevropske zemlje treba da imaju svoje kolonije, znači eugeniku, tako neke vrste znači razne te neke priče. I sad to je relativno novo, mislim, znaš, ali ono što mislim da je dominantan diskurs je to, ono, imperijalizam Rusije i te male zemlje koje su potlačene, mislim i tako. Onda sad to je ideja Global East, gde sad mi treba da u stvari koristimo tu, naš, celu tu, taj vokabular i sve te naše aparate koji smo dobili u stvari ono postkolonijalne, dekolonijalne teorije, mi sad treba da to primenjujemo u Evropi, pa onda koristimo eto sad imamo Rusiju koja je opresor i tako dalje. I meni to sad onako poprilično, kako kažem, tako nekako ono odzvanja, mislim, bez veze, ali to je dominantan diskurs, da bi rekla, znaš. Da je white but not quite je ta neka, znaš, mi smo ipak pomalo crni, znaš. I onda to onaj žal za tim što nismo fully white, you know. I sad, znaš, ima raznih, ne mogu da kažem sad, uglavnom ono sa čim sam se ja susretala jeste to da su ljudi vrlo spremni da primenjuju te teorije sada na Istočnu Evropu kao zemlju koja je mislim da to deo region, deo Evrope koji je kolonizovan. Eto, to su sada neke ideje i u svemu tome Roma opet nigde nema, mislim, to je ono stara priča. Tako da, šta ja znam, vidjet ćemo, nemam pojma. Sad treba da pišem i neki review, isto to je Off-White, mislim, gde ljudi pominju čak Rome, mislim, i pominju to da su te politike rase bile ono štetne, mislim, za Rome, ali je u stvari poenta da u toj knjizi ne postoji niko ko se bavi suštinski tom tematikom i jedan članak mislim da ima koji to negde adresira, ali to vrlo onako kratko pred kraj članka, mislim, i onako bez veze. Tako da nema čak i kada se Romi pominju kao žrtve, nemaš nigde ono subjekat koji ima ikakvu agenciju, to je vrlo onako još daleko. Da, ali dobro, eto, ima nekog materijala, mislim da ta knjiga Off-White nije loša u tom smislu. Malo je zbrkana i sve je zbrkano i postkolonijalnost i dekolonijalnost i blackness, whiteness, imperializam, onako, konceptualno je, ne znam, onako nelagodu imaš stvarno kad to čitaš, jer ne znaš zapravo ljudi nekako sve to stave u jedno. Znaš.
I onda nemam pojma, malo se osjećam nelagodno, znaš, kako to ljudi definišu te termine. Ali, eto, ima zanimljivih podataka koji ti kažu u stvari da je ono u Poljskoj, u Češkoj, u ovoj u onoj zemlji bilo tih i tih ljudi, autora, akademika koji su pisali, radili to i to i tako. Mislim, to je onako, da su postojali neki instituti koji su ono podržavali eugeniku, mislim, i tako neke stvari i tako. Tako da, eto, bar to za sada mislim da je okej. Tako da nemam pojma, eto, pisat ću, ne, mislim, treba još da iščitam to. Ali tako, ono što meni je u stvari problem taj blackness koji se tu stalno, naš proper blackness koji je u stvari američki blackness i koji ne može niko... Zato sam i pitala, zato što mislim taj blackness se skroz drugačije gleda u Americi nego na drugim zemljama. Tako da me zanimalo kako to nekako funkcioniše tu. Ma da, mislim, romski Da. subjekt u tom smislu ni ne postoji, razumeš? To je ono blackness koji je ono American ili koji je ono, to su migranti, mislim, iz Afrike ili tako neka, naš, i to je ono što zašto ljudi sebe i ne doživljavaju kao rasiste, zato što, jeli, mi nemamo crnce, jel, tako, ono, Da. znaš, i onda je to, Znaš, i ono što je meni zanimljivo u ovom kontekstu jesu autori kao što je Davis, kao što je François Vergès, razumeš, ili još neki tako, koji se bave tom tematikom, na primer, i posebno ovi koji pišu o Evropi i rasi, znaš, i gde tu zapravo kod njih, u stvari, kako tu taj romski subjekat isto prosto nestane. Znaš, ili je ovaj na neki način tretiran kako kažem, kao nekako pa isto nekako kao instrumentalno i kako kažem prosto je kao neki resurs nad kojim se nešto radi, znači nemaš tu agenciju uopšte, to meni onako baš frustrirajuće. Što se ostalo osjećaš kao neka lešina nad kojom neko dođe i onda nešto tu, znaš, čeprka i nešto piše i tako dalje. Mislim, i to mi je isto zanimljivo ove naše, kako su to odradile Ana Vilenica Ivana Pražić, mislim, koje onako doživljavaju zapravo taj, recimo, taj materijal koji sam ja proizvela, koji je na mom blogu bio, koji su one uzele i stavile u svoj akademski tekst i te sve ideje, ono, to znači, ono, 90% materijala, to su moje ideje i moje, ono, moj tekst je, mislim, u tome. Ali su ga one upakovali u akademski tekst i to prolazi kao neka vrsta solidarnosti sa Romkinjama, znaš. Eto, i o... Pa da, mislim, i onda one to nekako doživljavaju kao talking with, znaš. Nije kao da one vrše neku radnju nadamnom, nego one mene tu... Promoviš. One tebi Da, pomažu. Pa promovišu u nekom jesi. smislu, znaš, govore sa mnom, ja, one su sa mnom u dijalogu, a poenta je što u stvari je tekst koji sam napisala govori o performativnoj solidarnosti srpskog feminizma prema Romkinjama, a one veze nemaju sa tim, one nemaju uopšte izvor koji bi mogao da im kaže o manifestacijama te performativnosti, razumeš, to je sve što su one mogle da saznaju, saznala su preko tog bloga. Dakle, znači, ta misao je prva moja, a onda njihova, no? Međutim, kada one naprave taj tekst kako su ga napravile akademski, onda meni dođu ljudi i kažu, jao, pa one su baš lepo govorile o toj temi i eto, baš te hvali, pominju te. Kao, čekajte ljudi, kao, prvo je Čekaj, šta bio to znači? blebi. Izvini, pošto, šta znači akademski tekst? Pa mislim, to je tekst koji je, ne znam, objavljeno nekim, akademskim, u žurnalima nekim i tako, znaš. Moj tekst je, na U fus blogu. notama i...
A kakav je tvoj tekst? Mislim, pošto je on akademski tekst, tako A, da. ovaj tvoj nije bio, Jelena. Moj nije, zato što je na blogu, razumeš? Nemam ja nikakav kredit od toga. Znači, akademski blog se ne Zna se, računa, nula. da, zna se šta je Znači, bitno je status. gde je napisano, ne šta je napisano. Pa da, mislim i to, ali je, znaš, zanimljivo što je to prošlo i peer, ono, sve to, mislim, ti ljudi koji su to pustili, oni su zapravo to nekako, znaš, kao ti vidiš da neko 80-90% teksta u stvari citira nekoga, razumeš? Pa kao čekaj, jel mogu ja da progovorim o tome, mislim, ili moraju uvek neko drugi da pričamo i tako, mislim. I onda to baš onako frustrirajuće, to neprepoznavanje toga, znaš, kako ti zapravo sprovodiš te politike solidarnosti, mislim, to mi je baš onako bilo naporno, baš naporno, eto to, Ali eto, to, eto, kako to izgleda, mislim, na Balkanu, I sad treba, znaš, sad ja treba da ono sednem pa da pišem neki tekst o tome, pa mislim i to je isto naporno, znaš. A čekaj, što ti nisi napisala akademski tekst? Nemam pojma zašto nisam napisala akademski tekst. Bio je to blog, znaš, to je blog forma u kojoj sam ja, ono, to je piše 20 godina taj blog, razumeš? To je blog u kom ja iskazujem neka svoja, to je u stvari više neka vrsta terapije, znaš, da ja ono, iznesem te neke svoje prve utiske, doživljaje i tako dalje, malo presaberem te neke misli i tako, ali to nije akademska forma, mislim. I sad, znaš, sad ima razlog zašto ja nisam to napravila akademski tekst, ali svejedno, znaš, to njima ne daje pravo da one napišu akademski tekst tako kako su ga napisali. Znaš, još su one mene pitale kao, hoćeš ti sa nama da pišeš? Ja sam rekla, neću. I jer prosto nemam potrebu niti želju da sa njima pišem bilo kakav tekst koji se bavi u stvari mojim iskustvom. Znaš, ja nemam potrebu da neko drugi čeprka po mom iskustvu. I to je ono, ako ću ja da ga opišem u tom teorijskom tekstu, onda ću to ja da budem, a ne treba mi niko drugi da o tom teorijski piše. Ali to njih ništa nije sprečilo, mislim, znaš, ono su kao materijal koji je njima dat, koji je, oni se meni zahvaljuju kako ja tako, ono, generously sharing, whatever, znaš. I sad to To je je taj vrlo moment. postmodernistički, moram da znam. Pokrali su te. Pa, Bukvalno. ta ideja zapravo, to jeste jedna pevačka privilegija. Ti misliš da je sve što je tu, tebi je sve to dostupno i da zapravo neko generously sharing with you, znaš, i to je jedna od tih stvari koje prosto nema ljudi granicu, znaš. Zato što nemaš ti subjektivitet, nemaš ti tu granicu, marginu, nešto, znaš, da se neko pita, da li je to okej ili nije, znaš. To su ti neki... I nažalost, mislim, to je ono što tehnologija ti sad omogućava, ali sad je ono, sad blog forma, ja sam posle toga sam skinula taj blog, on više ne postoji, mislim, nije vidljiv. Razumiješ? Jer prosto nemam načina da se zaštitim, ono, eto. Da. To je, I mislim eto. da je veliki problem što nemaš način da se zaštitiš. Pa, mislim, ne, i ono, u nekom smislu možeš, ono, ako staviš neki disclaimer i tako, ali opet, Ma ne, ali to je baš, to je i do autorki i do tih koji su to objavili, ne možeš kako kažem, mislim, ok, sve je moguće, jel, ali ako radiš, ne znam, teoretsku ili književnu analizu nekog teksta, bio to blog, nećeš citirati toliko puno, mislim. to čak i Znaš Snežini što je tu studenti znaju? zanimljivo? Zato što je tu znači, verbalno kako oni to formulišu. I onda mi zaključujemo, mi izvodimo taj, znaš, zaključak, mi analiziramo. Pa A to je, ništa vi niste a uradili, to je sve si sve ti, urađeno na blogu, razumeš? da, to Ali kod one Kobajaga, zaključuju. Kobajagi parafraza, ne, u stvari, to je parafraza, ali bez kredita tebi.
Ne, one kao, da, mi se Da, slažemo sa Jelenom, nikoga. ali one tu, znaš, vrše neku vrstu ono, mentalnog rada koji je već odrađen, razumeš, Pa koji da, razumem, da. prethodi o tome, ali, znaš, i I to šta? meni onako... I sad ako im ti dalje uputiš neku kritiku javno, onda će opet ti ispasti ono kao A ja sam problematično. to uradila, znaš, kad smo bile na tom događaju, sad kad je bilo ovaj festival, Bože, kako se zvalo to, gde je bila i Sanja Petkovska, bre, sad sam zaboravila više, U Rijeci. u Rijeci, da, je, viš li, mislim, meni mozak već onera. Znači, u Rijeci kad je bilo i ovi, kad je bio taj okrugli sto, šta li je, i ovi, tu su bile one, mislim, Jelenica je bila i Sanja Petkovska i onda sam ja pomenula i to, znaš, da tu sad, i to nije jedini tekst, Ivana Pražić je napisala ta isto o performativnoj solidarnosti u tom zborniku koji je Ana Vilenica objavila, u kom se nalazi i neki moj tekst, znaš. I ovaj, mislim, ja na to ono isto nisam reagovala, ali to je stvarno isto bilo bez veze. Ovaj, da, i onda sam ja iznala, mislim, to. Ništa nije rekla, mislim, Ana, šta će da kaže? Znaš, ona prosto žena nije ni razumela šta ra... Mislim, aj, da tako kažem, znaš, njima je prosto kao, jo, hvala ti što si rekla, ne? Znaš, kao, pa dobro, okej, okay, mislim, whatever, ali kao, eto, onda, šta god. Ti sad googlaš i ovaj, nađeš o performativnoj solidarnosti, ono, srpskih feminiskinja prema Romkinjama, velike romološkinje, naš Ana i Ivana, o koje Tako veze je. nemaju sa ono problematikom koje ono žive Romkinje, mislim, naš. Tako da one su autorke koje sad treba da zoveš kad treba da se priča o Romkinjama. Tako da, eto, Da. frustracija, ono. Da. Ali to je tema o kojoj treba da se razmišlja, kako se zaštititi, znaš, jer to nije jedina, ti nisi jedina koja se to dešava, to hoću da Ma ne, kažem. naravno, na. Mislim, ima tu sad svašta, ove, ali ono, definitivno što se toga tiče, naš, nema nekog posebnog, naš, načina, možeš tako da, ono, javno nešto izneseš, napišeš neki tekst i tako, ali, šta to radi, tačno, nemam pojma. Tako da, eto. Da Ali, sad anyway, ne znam zašto sam vidim počela. Počela sam, valjda, zbog ovih... zbog te performativne solidarnosti koja mi se čini da postoji od strane ovih ono zapadnjačkih i ovaj feminiskinja koje su isto rasijalizovane, koje sada u stvari imaju neku vrstu konsenzusa sa tim feminiskinjama srpskim i balkanskim i whatever, znaš, u kojima ono koje veze nemaju sa ono tim racial capitalism, mislim, za njih je ono to kako oni doživljavaju rasu ono na Balkanu, mislim, sačuvaj me Bože, nema veze, ono. Bitno da super što je bila Angela Davis, mislim, okej. Okay. Ali nešto, ja sam malo popizdala, znaš, na taj više, ono kao da pretpostavljaš da postoji neka solidarnost na tom nivou rase, znaš, nego, znači, ne postoji, ono, ne postoji nužno. Šta, interseksionalnost je vrlo onako fluidna u tom smislu. Tako da, mislim da u ovom kontekstu taj western privilege je mnogo jači, mnogo ono vidljiviji, ima više naš osnova za tu alliance sa nekim ko dolazi sa semi periferije, ono na tom nivou, naš kao taj neki akademski status i nego što ima bilo kakve veze sa rasom. Kao tu sad ono taj blackness koji je on američki, on je fade out, ono tu sad nemaš. On u stvari ovde ima kako kažem, ima neku vrstu ono priznanja, to je pravi blackness koji onda, znaš, ako si super sa Angelom, koja će u stvari, koja je li ono osvedočena
antirasistkinja, onda lepo dobiješ i kredibilitet da si ti antirasista, mislim antirasistkinja. I eto, to. Nikom ništa. Znači, pošto se prošli put sam ja pitala Jelani ili čitala Ruhu Benjamin i tako je taj razgovor krenuo. Sad malo zašto sam ja čitala Ruhu Benjamin, dobro, osim što mi se dopada, pošto to sam pričala jednom prilikom, to čime se ja trenutno bavim, znači korišćenje statistike da bi se videlo sa velikim bazama podataka gde se vidi jasnije da problemi koje postoje, recimo sa mi smo konkretno gledali u sa policijom i u školama, znači ako imaš veći jedan ogroman broj podataka koji jasnije pokazuju da problem jeste rasni, znači nije problem individualni nego na sistemskom nivou, onda možeš lakše da vodiš razgovore sa studentima, pošto mi to pravimo za studente, oko toga da rasizam nije samo, ili u stvari ne samo da nije samo, nego je najmanje individualni, da mnogo više postoji na tom sistemskom nivou. Međutim, problem s tim je što statistika, kao Jelena je spominjala, eugeniku, mislim, statistika kao disciplina je započeta da bi se naučno dokazalo da su neke rase bolje od drugih rasa. Znači, ne možeš nikako da odvojiš statistiku kao disciplinu od rasizma. Znači, matematička disciplina statistika je iz rasizma potekla. To nisam imala pojma, ja Da, sam da, tako da, da. rekao, Znači, crunch Galton, numbers. evo, mogu da vam, ima jedan odličan članak o tome, malo je poduži, ali ako me zanima. Čekaj, taj nisam stavila na spisak. Imam spisak linkova koje ću da vam stavim u chat, ali i mogu posle da stavim i taj ceo dokument u Google Drive. Eto, Znači, pošalju, da. da bi mogla to onda ja da stavim, da, Aha. jer kad Znači, iz četa nestane. da, posle ću ja sve to. Znači, how eugenics shaped statistics. Tako da statističari sad ovde, mislim, malo nevoljno, ali vode razgovore o tome, što mislim je disciplina. I taj Galton je, on je napravio razne statističke testove koje se koriste. Znači, ima gomila nagrada koje su, ne znam, Pearson, Galton, ovo ono, koje su svi bili, mislim, vrlo vokalni, što bi rekli, rasisti. Tako da, znači, postoji problem svake discipline. Ovde je bilo jedno vreme, kad su matematičari počeli da pišu o tome da je matematika kao disciplina zasnovana u belosti, ovi desničari su poludeli načisto, mislim, da neko kaže da disciplina kao što je matematika koja je tako čista i neutralna ima ikakve veze s politikom. Tako da u svakom slučaju bilo koji rad sa statistikom, mislim, ako hoćeš da razmišljaš o rasizmu, moraš onda da razmišljaš i o problemu tehnologije. Tako sam ja počela da čitam Ruhu Benjamin. Druga osoba koja se meni jako dopada je Cathy O'Neill. Ona ima knjigu koja se zove Weapons of Math Destruction. Tako da njih dve pišu o tome, o problemima tehnologije i o tome kako tehnologija i algoritmi zapravo još više povećavaju rasne razlike, rasne i ekonomske razlike koje postoje konkretno u Sjedinjenim američkim državama. Znači, Ruha Benjamin piše o nečem što se zove New Jim Code. Znači, postoje su ti zakoni u Americi, taj Jim Crow laws, ja ću samo malo, ne znam koliko
poznata, ali to su zakoni koji, naročito na jugu, koji su crncima manje, ograničavali pristup, mislim, bukvalno svemu. Znači, ta segregacija je bila zasnovana tom Jim Crow. E sad, Ruth Benjamin piše o tome da mislim, ti zakoni ne postoje više, ali da tehnologija na neki način i dalje pravi segregaciju, a na načine koji nisu tako jasno vidljivi. Sad neki primjeri toga. Ova posljednja knjiga njena koju trenutno čitam, u njoj piše o tome da ovi takozvani, čekaj, morat ću da... Zove se Imagination, a manifesto. Piše recimo o tome da ovi tech bros, kao što je Elon Musk i slični, da oni sad prave neku za njih utopijsku viziju budućnosti gde će tehnologija nama da reši sve probleme, da će da prave kolonije na Marsu, da će da prave kolonije u okeanima, koje naravno su samo za njih i slične njima, a pri čemu uopšte nisu zainteresovani za rešavanje problema koji trenutno postoji, koji bi mogli da se reše sa količinom novca koje oni stavljaju u ovo takozvanu tehnološku utopiju za njih. A to je trenutno. Ranije je pisala o tome kako mislim o problemima algoritama i tehnologije. Imam sad par primera ovde. Sad ću vam staviti u chat. Imate recimo, i to mislim, Jelena već manje više pričala o tome, o problemima te mislim, policijske države, takozvane, mislim, načina na koji zatvori i policija prave tu segregaciju. Ima recimo ovaj članak koji sam sada stavila u chat. Je bio primer, postoje neki kompjuterski program koji je na osnovu nekih podataka raznih koji se, mislim, ne zna se šta algoritam radi. To ova Cathy O'Neill zove kao crna kutija. Da nešto uđe u taj algoritam, algoritam nešto radi i izbaci ti odgovor koji pošto je algoritam ti kaže, a da, to je sigurno tačno, objektivno, to je sigurno radi. E sad, ovaj konkretno algoritam je bio o tome da predvidi koji će kriminalci ponovo da počine zločine i da se ponovo vrate u zatvor i onda ako neko ima veću verovatnoću da će ponovo da počini zločin, oni dobiju duže kazne. Problem je tome što algoritam nije neutralan i objektivan je. I objektivan je problem je tome što, mislim, je vrlo jasno davao, je izbacivao preporuke po rasnoj osnovi. E sad, šta ova, mislim, Ruha Benjamin i drugi pišu? Znači, niko tu ne sedi u Google ili gde već i kaže, a, mi ćemo sada budemo rasisti. Znači, oni svi misle da su dobri ljudi. Oni svi misle da nisu rasisti. Ali problem je u tome što ako nemaš ta predstavu o tome da taj problem rase postoji, da ti imaš, da ti dolaziš u taj svoj posao programiranja sa svojim rasnim predrasudama i ne samo to. Mislim, ti se svi, taj AI se sav trenira na podacima koji postoje već. Znači, ako ti treniraš taj AI na internetu koji je rasno zasnovan, ti ne možeš da dobiješ rezultate koji nisu rasno zasnovani. Tako da, mislim, to ona dosta o tome piše. Bio je isto jedan drugi koji nije bio po rasnoj, nego po rodnoj osnovi, gde je bio neki... Hvalili su ga silno kao ovaj algoritam će rezime da čita tako da bude objektivan
Ispostavilo se naravno da nije bio objektivan uopšte, nego je bacao u đubre ovaj aplikacije žena, pošto nisu, pošto oni, taj AI radi po principu da prepoznaje neke ključne reči. E, žene su, mislim, imale iskustva koje nisu odgovarale tome što je program tražio, tako da definitivno je preferirao muškarce. A mislim, to je sve nekako, klimate glavom kao da, mislim, da, naravno da će to da se desi, znači nas to ne čudi. Ali ljudi nekako i dalje stalno veruju da će te tehnologije da ih spasi. Ima taj tehno optimizam, da, da ljudi misle da će da će Da, to. upravo tako, mislim, ova grupa mi klimamo glavom, ali ljude koje inače u svakodnevnom životu srećemo, oni zaista veruju da će Da. Elon Musk spasiti sve. I ono, da, tako da. Da. E, si čitala možda, ja sam o tim algoritmima pročitala jednu knjigu, ono, popularnu, naučnu. Kate Koja? Crawford, ona se zove Kate Crawford, ona je iz Australije, živi sad u Americi. Atlas of AI, tako se zove njena knjiga. Ne, to nisam. To je super, ono, jako dobro napisano i to je, ja sam izabrala tu prvu da pročitam, jer mi čini se da je jedina koja baš ono, ona baš piše i o tim algoritmima, ovo što si pominjala, jel, kao facial recognition i to sve kako kada data, large data reproducira ono najgore u ljudskom rodu, ali baš išlo i pisalo je o tome ono poglavlja, svako poglavlje o radu koje je neko fizički uložio da bi izgledalo kao da je taj ispar iz neke pare se rodio algoritam i umjetna inteligencija. Ona je rekao, to ovdje su radili u ovom rudniku, ovdje su ona danonoćno ubacivali manualno podatke, znaš, ovdje su sve ono pokrila. To je prije Da. 4 godine izašlo, znači nije još bio ono boom ovoga, ali ona radi u Kate Crawford, Atlas of AI. Pogledaj. Da, ona je... Pogledaj, stavit ću ovaj dokument isto. Pa sam je dokument, da, ona kad je radila promociju te knjige, onda je ona to sve sažela na slogan, kaže Artificial intelligence, neither artificial nor intelligent. Da, definitivno. Da. Da. Tako da to me sve podsjeća na to, zato ja više krenem glave, to je ona pominjala, sigurno je i te autore i autorke koje si ti pominjala, sigurno ih je citirala i tako. Da, eto, da je taj facial recognition, i mislim problem prvo što taj facial recognition kako se koristi. A onda još postoje i problemi toga što, mislim, stvarno je što ne valja. Mislim, bili su skandali tipa da je Google imao kao ne znam tačno šta je. Bio je program neki i onda je prepoznavao valjda ko je šta je na slici. Crne ljude ne samo da nije mogao da prepozna, nego je kategorisao kao gorile. To je bio ogroman skandal. Da, ili imaš onda, ima i ovaj, čekaj, i ovaj sam link bila stavila, da recimo ove mašine za izbacivanje sapuna u javnim WC-ima, pošto reaguju na svetlost, da ljudi sa tamnom kožom ne mogu u nekim slučajima da ih koriste, da ih uopšte ne registruje. Znači, tako da ona piše o tome da ta kombinacija ljudi, mislim, people of color, što kaže ovde, black and brown, naročito, kombinacija nevidljivosti i hipervidljivosti, znači jedno i drugo u isto vreme.
Ovaj. To hipervidljivost i nevidljivost, to je isto sa Romima slučaj u Evropi. To je jedan paralel. To je valjda svugdje Da. gdje ima tako ovaj, ta paralel. Mislim, to postoji, to se javlja. Ja Definitivno. se sjećam jedan pesnik tu iz Amerike kad je bilo, mislim, kad je, ono, uvek je sranje, jel, sa rasizmom i to, ali kad on neki ono, dogodi se neki baš ono val nasilja, jel, i tako dalje, protiv crnaca uglavnom, jel, i onda je on kaže, bio sam u Brazilu kao, tamo isto rasizam odvratan, kao, ne bi mogao tamo da živim, a kaže, išao sam u Poljsku na jedan festival. Ja kao računam da se ja preselim u Poljsku, kao tamo su me jako fino primili, nije bilo nikad problema. Ja rekao, pa oni tebe tamo doživljavaju kao Amerikanca, pesnika, intelektualca, ali da neko sa tvojim izgledom radi recimo na pijaci ili ono, živini, ili da si ti poljski Rom i došao si na festival, ne bi tako doživio, mislim svugde je sranje. Ono. Da. Ne Definitivno. znam, nije još uvijek živi, mislim, u Americi, nije nisi preselio u Gde je Poljsku. naziv u Poljsku, mislim. Ne, to je ono, ne. Da, Da. drugčije jeste tamo, ali nije, niko nije operisan A od da, mislim, a i bilo bi sigurno drugačije da ono poživi malo par godina tu. i to, da. Da, apsolutno. Znaš, mislim, ovi ljudi koji su ono Afrikanci ili, mislim, ne znam, ljudi koji su došli, čiji su roditelji ono tu došli u Jugoslaviju, pa znaš, ono sad imali tu decu i tako, mislim, oni prosto su prolazili kroz razne neka sranja. I znaš, ova devojka koja je, mislim, se ubila, ova ćerka od ove voditeljke, kako se beše zvala, ćao, ne mogu da se setim, ali ova voditeljka isto Od Dane Marije Ćurčića, da? jeste, da, Ana Marija. Jeste, i ta devojka koja je izvršila samoubistvo u nekom momentu, ona se bavila nekim modelingom, nešto je bila dosta neka popularna faca i tako, ali znaš, niko nije u stvari ono, nisim adresirao kao zašto se ta žena ubila, mislim, na kraju. To je bilo, mislim, ono, sad znam da su te priče krenule kao neki mental health, kao neka vrsta prevencije samoubistva mladih i ono, UNICEF isto to podržavao, mislim, tu priču, ali pitanje rasizma se nikad nije pokrenuo. Znaš, a mislim, to dete koje je raslo mislim, u Srbiji, ja ne mogu da zamislim da ona nije prošla kroz neku vrstu ono, rasizma, ono, kao i tako. I posebno što ona je bila seksualizowana i ono, žena koja se bavila modelingom, bila u toj industriji i tako, znaš. Ali eto, na što su neke teme, a Galeb, recimo, nikada nije bio spreman da govori o tome. Koliko god da je bio javna ličnost i koliko god da otvara neke teme u tom svom podcastu, on stvarno nikad nije hteo se baviti ime, recimo. I to je baš onako problematika koju ono, niko neće da otvara ovde. Da. Ali eto, mislim, da, zanimljivo je to kako u stvari ljudi doživljavaju Balkan i ovu istočnu Evropu uopšte kao nekako safe space. To je kao zanimljivo. Ja se sjećam to Da. i kad smo bili mali, kad je jedna ova naša osnovna škola je bila ono kao radila se razmena sa nekom osnovnom školom u Svetozaru u Jagodini, jel? Ono, pa onda mi dođemo malo kod njih, pa priredba, pa kao spavaš kod njih, pa oni kod tebe i tako. Ja se sjećam, upoznaju me s jednom devojčicom, jel, ona, ovo je Kina, znaš, dobro, kao ona shvatim, ona uopšte nije se zvala Kina, nego to je bio nadimak, jer je da, valjda otac ili majka su bili iz Kine. Onda se sjetim, pa da, ima jedan kod nas koji su bili gastarbajteri i onda su se vratili u Borovo, jel, i dečak krenuo s nama. Ja se i dan danas ne sjećam kako se on zvao, mi smo njega zvali Austrija, razumeš? Kada kažem, to je bilo ono benigno deče, ali to je samo korak iza toga, ono, diskriminacija i mislim ona sad mora sad privići na to da nju zovu Kina, razumeš?
rodila se tu, ovaj, ima svoje ime, ima, znaš, ono, svoje, ovaj, kako da kažem, i taj dečko isto, Austrija, znaš, ja kažem, ni dan danas, kako se zvala. A družili se, ono, sećam se lika i imao je neki, ti gastarbajteri su imali malo tehnologiju naprednju, imao je, znaš, kazetaš, pa onda kad izađemo u park, onda to nosio na bateriji, jel? Ono, dečko sve, ali... Tako da ona, ona, to je taj bio taj benigni deči, ono kao kategorizacije nema tu sad. I kao družimo se, nije to sad ovaj, ali njima sigurno nije bilo lako, jel? Nije bilo sve jedno. Da. Kogod se malo ne razlikovalo, to se, na to se fokusirao. Da. E, ovaj, ali znaš što sam htjela da pitam, ovaj, Ksenija, jel ovaj, ja sad ovaj, pokušavam da nađem sad sve vrijeme taj deo gdje je u stvari ovo što sam čitala. Da, ali mislim da je negdje u ovoj knjizi, ovaj Artificial Whiteness. I sad, ovaj Jardin Katz, on ima jednu vrlo kritičku perspektivu prema u stvari celoj toj, ono, mislim, artificial intelligence kao takav, kao u stvari on je vidi kao tehnologiju ove beločke opresije, mislim. Da, da. Ali ovaj, zanimljiv je pristup i ovome što radi, recimo, ovaj Sofia Noble, ovaj... algoritmo oppression i sad i ti drugi autori i autorki koji si ti pomenula, recimo koji po njemu zapravo doprinose tom tom ono nadgledajućem kako bih rekla tom diskursu u stvari i tim politikama koje stvari jesu neka vrsta produžene ruke ono države koja vrši nadzor nad stanovništvom, ali to sad više nije ni država, nego su to korporacije koje su sada, znaš, i sad to je neka vrsta javno-privatnog partnerstva koje postoji. E sad, i on je kritičan u stvari prema ljudima koji zahtevaju, mislim, postavljaju sad to nekako ono pravednu, ono, digital justice, koji zahtevaju taj digital justice. U tom nekom smislu da u stvari oni zahtevaju da zapravo rasializovani ljudi budu podjednako nadgledani. Zato što u stvari zahtevaju tu neku vrstu jednakosti u tom smislu, ok, sada imaš facial recognition, dakle algoritam ne može dobro da prepoznaje black people, a što u nekom smislu jeste u stvari neka vrsta zaštite. Ako ti imaš državu koja koristi tu vrstu nadzora, i sad onda on zapravo kaže, pa dobro, šta oni zahtevaju? Zahtevaju u stvari da se ono black people da budu bolje nadgledani. Pa ja ne mislim da, ja ne bih rekla, mislim, ono što sam ja čitala, ja ne bih rekla da bilo ko od njih to zahteva. Pa ne, oni ne misle, oni zahtevaju da. Pravdu, u tom nekom smislu jednakost pred tim algoritmom, da tako kažem. Pa znaš šta, ona, mislim, konkretno zahteva da zamislimo budućnost u kojoj to ne bi postojalo. Ja mislim da je ona protiv... nadgledanja uopšte. Da, ona, pošto ona je abolitionist, tako da mislim, ona je za ukidanje svega toga. Ali, dobi, mislim, da, okay. Ali to jeste komplikovano pitanje. Mislim, ja recimo, meni je jako teško da, mislim, ja sam već sredovečni manj, više konzervativa nego što sam nekad bila. Ali taj abolitionizam, ja prosto ne mogu da zamislim, mislim, ako zaista nema policije, mislim, da li je to moguće, znaš, recimo. Tako da, mislim, nije to tako jednostavno, samo reći da hoćemo da ukinemo i sve će da se reši. Tu javlja se problem, kao i ona, kad je, ja se sećam još, kad smo čitali o tome i slušali kao... jel, protiv institucionalizacije mentalnih bolesnika, jel, antipsihijatrija, ovo ono. Da, da. I
A onda sljedeća faza je bila, mislim, ne zbog njih, ne zbog takvih teorija, to su bile dobronamjerne, ali u stvarnosti se desilo to da su pozatvarali, recimo, klinike gdje su koliko toliko negdje mogli ljudi možda nađu nekog, neki, nemam pojma, neku pomoć eventualno, jel? I Da. po, naravno, potpuštali ljude Da. koji su se time bavili, jel? Sve to skupa, jel? I sad Hmm. sve se pitanje kao kako jeste ukinuti policiju, ali ti moraš onda paralelno raditi na tome da neko to ne iskoristi i onda napravi neku privatnu policiju, znači, koja ona bi bila još gora, jel? Da. Ja znam. Tako da to je, mislim, ja sam isto, ja sebe smatram kao abolitionist, ali moram priznati da nemam plan. Da. To je to, da. Pa dobro, da, jeste. I sad tu ima, naš, hiljadu nekih stvari, zato što ako s jedne strane, kao, da, tu postoji ono, država koja nadgleda, to je s jedne strane ono stara ta priča, ali da se boriš protiv toga, ono kao, a onda imaš u stvari privatizovane ono mislim te kompanije koje onda zapravo imaju punu slobodu da u tom neregulisanom prostoru obavljaju svoje aktivnosti. I onda je zanimljivo zato što onda ti treba neka vrsta intervencionizma u tom regulisanju tih zapravo produkata kao što je artificial intelligence. I sad naravno imaš na nivou EU sad te regulative koje se pojavljuju i s jedne strane sad imaš sad nekako treba to da promisliti, ali definitivno je zanimljivo to kao kako koju vrstu intervencionizma zapravo sad tu hoće, jer kao onda zahteva to neku vrstu poverenja u državu, mislim to je je stvarno onako veliki problem, ne znam. Jer u suštini ti danas ne veruješ državi, to je ono i posebno ovdje kod nas, mislim, to je onako kao ako nešto ne bih htjela, to je stvarno da država ima ono sve ono u bazi podatke o Romima, mislim, to je ono. A ima, a verovatno ima. Ja sam digla ruke, ja sam se toliko borila protiv toga i na kraju sam digla ruke, sad sam da nema šanse, da mislim da svi podaci o nama su negde. Da, pa mislim, okej, nego je poenta stvari kako razvijaš sad tu tehnologiju, u kom pravcu ona ide. Znaš, kako sada da iskoristiš taj moment i te ideje zapravo kuda ide imaginacija zapravo o tehnologiji je u stvari u tom pravcu, kao jeli privatizovani belački ono resort koji je ono za Da. ono tehnooptimizam i tako. Hiringi, da, i slično. Da. I Mislim, to je to je sad. nepoverenje u državu, a s druge strane već smo iskusili da ta reakcionarna desnica, oni od levice prepišu strategiju i uspješno se organizuje. Ja se sjećam isto kad je bio prvi Pride u Zagrebu. To je bilo 2002. da. I sad to je bilo ono mala parada, onda a bili smo ograđeni sa policijom, ovom klasičnom policijom, i čak i šef policije šetao s nama, i još je bilo privatno osiguranje. A van tog privatnog osiguranja su tako redovi protiv ovih protivnika, jel? Oni su tad tamo bili, su kao protivnici i tu kao dva ta kordona tih policajaca i ovih privatnih, koji sigurno nisu bili na našoj strani baš, ali tu su odrađivali svoj posao i onda kad je završio protest i to, jel, parada, ovi su otišli kući i ovi su reakcionari počeli da mlate aktiviste koji su zatekli u kafanama na ulici. Mi smo pobegli, Ivana i ja i tako. Već smo bili kod kuće, ali čulo se, jel? I onda
2022. ja se nađem u Zagrebu i slučajno isto Pride, ono, ovaj, da, i to 20 godina, jel, prvo, dor može, da, 20. godišnjica. I sad tu je bilo, opet smo išli u, ovaj, opet je bila parada i onda žurka, jel, u parku. Veći broj ljudi, nije bilo nikakve policije i ovako zaštitara i to. I nije bilo ni nasilnika. Niko nikog nije dirao, ali ti reakcionari sa desnice, oni su u isto vrijeme imali na jednom ogromnom stadionu miting za život, ono, za protiv abortusa, i tu je Boris Dragović ili neko tu je pevao, isto, oni su isto imali svoju žurku, jel? Oni su bili puno brojniji. Sad nema tu više konfrontacije, nasilja, nema ni zaštitara, jel, ono, jel? Vjerojatno se njih štitio, ja tko znam. I, ovaj, ali ti dolaziš do zaključka, pa oni su opet pobedili, jel? Kao mi smo pobedili, sad se slobodnije, ovaj, krećeš i nema direktnog nasilja, ali brojčano su oni pobedili. A i to su nadošli tako, a nećemo mi uspjeti tako sa nasiljem i bacanjem suzavca i pljuvanjem. Nego ajmo se mi organizirati isto, ovaj, aktivistički, jel? I na kraju oni imaju veće brojeve, tako da šta je znam. E, ja moram da idem, čekam mama na Skype-u. Dobro, vidimo se. E, super mi bilo, ovaj, baš zanimljivo sve jako. Stavila sam linkove u onaj dokument, linkovi 2024. Hvala. Super. Okay. Čujemo se sljedeći put. Ćao, čujemo se kad tad.